Recimo, ajde, neka od bitnih dešavanja, svakodnevno ima takvih dešavanja. Bitna su dešavanja, pre svega saradnja sa Ministarstvom financija, koji su nam pomogli i promenili su uredbu koja određuje smernice za programe poslovanja koje definiše i zarade u javnom sektoru. Komunalna delatnost jeste pod uticajem zakona o javnim preduzećima, međutim, komunalna delatnost svoje prihode ostvaruje pre svega na tržištu i mi jesmo privredna društva i tu su osnivači jedinica lokalna samouprava. Zahvaljujući Ministarstvu financija i razumevanju argumentacije koje smo dostavili, dozvoljeno povećanje zarada 17,83%. To je u visini minimalne cene rada, koliko je i ona porasla, to je od 15. septembra 2023. godine. Tako da bi videli, ovde smo i, pre svega, samo da predstavimo, ovde je Slavoljub Jovanović, zamenik predsednika komunalaca Beograda, Zoran Antić, potpredsednik Srbije, Brajan Kićević, potpredsednik Srbije, Zoran Antić, inače direktor GSP, predsednik GSP Beograd, Slavoljub Beogradskih elektrana, predsednik sindikata Miloš Ivković, predsednik sindikata Parking Servis, Slobodan Andrić, predsednik sindikata malog preduzeća Novakvatrika, Gada Ciganlija, i tu je sa nama gospodin Kostić koji nas je dovezao. Oko zarada, znači uložili smo ogroman napor oko te uredbe, dali smo potpunu argumentaciju, Vlada Republike Srbije usvojila i promenila je tu uredbu u smislu da je omogućeno komunalne delatnosti da povećaju do 17,83. Nažalost, imamo lokale u Srbiji, mislim na jedinice lokalne samouprave, koje jako imaju dovoljno novca, ne prepoznaju nameru Vlade Republike Srbije, koja je sagledala sve probleme koje ima komunalna delatnost, pa malo se igraju sa stepenom, i to je sa procentom povećavanja zarade. Mi razumemo da neka preduzeća bez njihove greške ne mogu da isplati, ne mogu da povećaju zaradu, ali ipak imamo u gradovima gde ima veliki broj potrošača i gde ne može komunalno preduzeće da loše posluje. Mi smo već pokrenuli inicijativu nadležnom ministarstvu, nama je nadležno ministarstvo, ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, tu je ministar gospodin Goran Vesić, pre svega da se napravi zakon o javnim, o komunalnim preduzećima, a posledice toga su još iz 2014. godine, kada su nama uzeli zarade i od 2014. do 2021. godine nikada nisu bile povećane. I tu je napravljen jedan debalans potpuno i ugrožavanjem standarda zaposlenog komunalne delatnosti, ugrožava se pre svega i pružanje te komunalne delatnosti korisnicima te usluge. 2019. formirana je međuresorna ministarska grupa, nije zaživela, pokrenuli smo inicijativu da će učestvovati sindikati, da bi bila sastavljena od ministara i predstavnik reprezentativnih sindikata te grupe, da bi pokušali da brinemo pre svega o komunalnoj delatnosti Republike Srbije. Nas su iznenadili izbori u smislu da nama ističe posebni kolektivni ugovor koji je mnogima jedan od osnovnih elemenata za rad, u martu, 26. marta, je tako, 2024. Imali smo sastanak sa ministrom, predočili smo mu te stvari, napravljena je komisija. Ja moram da se pohvalim kada smo predložili da to uradimo pre izbora, da završimo ceo posao, to je bilo jedno 7-8 dana, oni su rekli nemoguće, rekli smo ajde da probamo pa da vidimo. I stvarno i saglasnost, pre svega Ministarstva finansija, koje je prvo dalo pozitivno mišljenje da zaključkom produžimo važenje posebno kolektivnog ugovora, onda i Ministarstvo privrede, Ministarstvo rada i tako dalje. Mi smo za 7 dana uspeli da napravimo taj sporazum o produženju kolektivnog ugovora. Imali smo neke birokratske probleme. Birokratski problemi jesu zato što moramo da dostavimo spisak svih komunalnih preduzeća. To nije lako. Nemamo odgovor sa nivou lokala baš kako treba da odgovore, a to je uslov. Koje preduzeće, naziv preduzeće i broj zaposlenih. Bilo je tu nekih gradonačelnici su me čak izvali oko toga, kao pa zašto, pa jednostavno mora da bi kolektivni ugovor, mora da kažemo za koga važi. Ono što smo predali, naravno, zajedno sa našim ministarstvom, čini mi se da definisali smo da imamo, ne dajte mi da sam potpuno tačan, da imamo 607 preduzeća i oko 75.000 zaposlenih u komunalnoj delatnosti. Aktivnosti sada se vode na to da vidimo od januarske plate koliko će biti povećanje zarada.
mi smo pokrenuli inicijativu da komunalna delatnost, to je problemi koje, sa kojima se suočava komunalna delatnost, mora da ide na socijalno-ekonomski savjet Republike Srbije. Tu prisustvuje premijerka da ćemo da pričamo i pokušamo pronađemo rešenja, jer mislim da svi imamo obavezu da tu delatnost ostavimo generacijama koje se još možda nisu rodili, ali da im ostavimo trajnost, jer to je jednostavno osnovni infrastrukturni deo jedne države, a svi koristimo tu komunalnu delatnost više desetina puta dnevno. Zaboravio sam samo dve stvari da kažem. Jedna je da smo pokrenuli inicijativu pred nadležnim ministarstvom, gospodinu Vesiću, da ministarstvo napravi ozbiljnu bazu podataka koja će obuhvatati mnogo elemenata o komunalnoj delatnosti, o broju zaposlenih, broju tehničkih vozila, struke, godište i tako dalje, da napravimo jednostavno da imaju bazu podataka da odakle će lakše moći da donose dobre političke odluke. Druga stvar jeste što smo davno, Zoran Antić je predsednik, sad sam čuo 500 zaposlenih i otprilike u komunalnom sistemu, a imamo jedno komunalno preduzeće gde imate 5600 zaposlenih i ono je najveće komunalno preduzeće po broju zaposlenih u Srbiji. Mi smo davno, nas dvojica, pokrenuli 2000 i ne znam ja koje godine, pokrenuli smo inicijativu za dan komunalne delatnosti. Sada očekujemo, zakon je došao u skupštinsku proceduru, izbori su to prekinuli da prođe taj zakon. U tom zakonu smo uvrstili taj dan komunalne delatnosti. Dan komunalne delatnosti, ako prođe, a nema razlog zašto ne prođe, obeležavaće se svake prve subote u septembru, a to je jeste da približimo i komunalnu delatnostima, pre svega korisnicima naše usluge, građanima, a svi je koristimo.